Dobro jutro, Aleksandra, još jednom. Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo dalje, 7 časova i 4 minuta. Na kraju ovog sata očekuje vas pregled malo dužih vesti, ali o tome ćemo nešto kasnije. Sada ću predstaviti naše goste, a onda i da započnemo našu temu. Sa nama ovog jutra gospodin Ivan Miletić, ekspert za odbranu i bezbednost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Sa nama je gospodin Srđan Barac ispred Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i vama i dobrodošli. I vašim gledalcima. Hvala vam. Ja nisam mnogo izbirljiv čovjek i pustio sam mnoge ljude se pojavljuju na televiziji. Ajde imamo fenomen Ivana Miletića, ekspert za odbranu bezbednost, nestao iz Srbije posle pobede slobode nad Miloševićem. Znači, ja sam očekivao da će se vraćati ljudi, a nisam očekivao da će posle 5. oktobra početi ljudi da beže iz Srbije. Jedan od ljudi koji su pobegli iz Srbije je bio... I pomenuti gospodin. Miletić, koji je vidio da od tog posla nema ništa? On je pametan. Čovjek vide odmah to. Otišao na kraj sveta, u Australiju, da zaboravi Srbiju, sve. I ušao u neke bezbedonosne strukture, NATO. Ko zna šta je radio, nikad mu nisam kopao po biografiji. To smo trebali. Dobro, kopat ćemo jednog dana. Kad te budu stavili za nešto, onda će bezbedonosna provera, to će biti sumnja. Do mene je došla jedna mala knjižica, baci vamo. Evo, izvolite. Evo i šta da... Kruna će pokazati, Mladost u vihoru, Ivan Miletić. Pokaži, Kruno. I vidim prvi put, evo toliko pametnih ljudi u Srbiji, i akademika, i književnika, i raznih ljudi koji govore da je ovako moralo da nam se desi, da nas svi mrze, da se ceo svet, čovečanstvo zaverio protiv Srbije, da su nam svi neprijatelji, da smo mi jedini u pravu. I evo ti si jedini, ako si tad bio mlad čovjek. Rekao, bolje da smo sve prihvatili šta su nam nudili naši neprijatelji, nego ono što su nam nudili razni lažni prijatelji, patriote, i da bi bolje prošli. I da smo prije Carringtonov plan, i asimetričnu federaciju, i Jugoslaviju, i bez Jugoslavije, da bi sve bolje prošlo. A ljudi misle, šta god uradili, isto nam se hvata. To nije tačno. Moramo u važnim momentima doneti dalekosežne odluke. Važne odluke. Jeste, Obrenovići su najbolji primjer, znači za razliku od Karađorđevića. Zato je u njihovo vreme Srbija bila sve veća. Sve veća i sve šira. A od kako su došli Karađorđevići... I sve više ljudi bilo, jer migranti ulazili u Srbiju. Znači, cela zapadna Srbija je naseljena u vreme Obrenovića. Dolazili Nemci da budu gastarbajteri u Srbiji. Vajfert, tako, Đorđe Vajfert. Pa da, najpametniji, najbogatiji Jevreji. Razni ljudi su ostali srpski komandanti. Da. Pa ne, ja sam zato to i napisao, znači zasnovano je na mojim dnevnicima koje sam pisao kao mlad čovjek ovde 90-ih živeći. Šta si ti radio kao mlad čovjek ovde u Srbiji? Ja kao mlad čovjek sam, bavio se dosta izviđačima, to sam putovao. Najopasniji su ti boy scouti, izviđači, gorani, ne znam, ovi što pošumljavaju goleti. To je sve ukinuto. Kad je to ukinuto, Crveni krst, Srbija je propao. Ne. Ne, ne, pa ne, mi smo jako lepo sarađivali sa udruženjem rezervnih vojnih starešina i tako sam ja i naučio da pucam kod njih, išli smo u Bubanj potok, zanimljivo. Ali to su lepe organizacije gde dolaze razni ljudi i vi radite, pomažete raznim stvarima. Evo, ti si Srbijane mlad, vi nemate ni gorane, ni pošumljavanje goleti. Mi smo išli i evo, prolazio sam tamo negde na Ravnoj Gornji, na Suvoboru. Ja sam iz Gornjeg Milanovca i mi smo... u osnovnoj školi sadili neko drveće. I to je bilo kao igra deče. I sad slučajno sam prošao tim delom Suvobar. To su ozbiljne šume za ovih 50 godina izrađene. Da, da, da. Ne, to su odlične organizacije mladih koje su bile fenomenalne. Ali pored toga što sam bio tu, ja sam tokom vremena kao mlad čovjek postao i simpatizer, kasnije član Srpskog pokreta obnove. Vodio sam i mesni odbor na Bežanijskoj kosi i tako dalje. Tako da onda sretnete razne zanimljive ljude, još kao mlad čovek, čujete dosta pametnih stvari. Zašto je pobegao iz Srbije
kad su pobedili naši. Ja sam, nisam baš kad su pobedili naši, ja sam neposredno, pre nego što trebali da pobede naši, otišao, ja sam bio mlad čovjek, nisam imao vremena da čekam, da budem iskren. Ja sam imao tada 26 godina, rekao sam i da pobede sada naši, dok se to dovede sve u red, ja ću imam 36, 40 godina, šta će mi onda kad pobede naši da mi bude bolje? Nego sam odmah otišao u instant bolje, što bi se reklo, u Australiju, koja je jedna jako... Čekaj, da ti kažem na jednu scenu. Poznati naš Hemingway, Nebojša Jevrić, koji je u Dugi pisao najbolje ratne reportaže, užas rata, najbolje je opisan u njegovim reportažama, knjigama, i posle 5. oktobra, posle pobede demokratije, naleti on na Borisa Tadića, predsjednika Srbije u to vreme. I znaju se iz ovog vremena kada je Boris Tadić prodavao novine po Terazijama, on je bio kolporter najveći tih opozicionih listova, Srpska reč, Student, ovo on. Gde je njegova tadašnja supruga, Veselinka Zostavniković, koja je sad mati Irina u Pećkoj Patrijaši, bila najbolji novina. Ona je u to vreme najpametnija bila od svih tih djevojčica u novinosti. I sad oni su bili prijatelji, viđali se. I pita ga Boris Tadić, kaže, kako je Nebojša? Pa kaže, šta da ti kažem, od kad si ti na vlasti, za mene su došla crna vremena. Kaže, vreme gladi. A Boris Tadić mu kaže, pa nemam nija para. Če, a mi smo doživali takvu situaciju. A nije, ne, pazite, ono... Kaže, ako ja kao predsjednik živim ko Skot, kaže, šta je za tebe, ne bojiš da... Pa ne, to je problem, to je bio problem, zato ja nisam imao poverenje da će oni da naprave nešto bolje, jer ti koji su došli na vlast, oni su sačuvali stari sistem, sa poruka za mlade generacije, kada dođete u priliku da napravite neke promene. Hvala ti na ome što na mene... Menjajte, pa mlađi si od mene sigurno, mislim, se poznajemo ovako, ali... Menjajte sistem, nemojte samo da mislite sa promjenom ljudi, nešto će se promeniti, jer smo mi odrastali u jednom starom crvenom sistemu, socijalističkom, koji je bio restriktivan i represivan, a koji nije promenjen. Ja nisam mogao da verujem da će to, te satrapije, da se ljudi sećaju sa nostalgijom. Ja ne znam i to meni nije jasno. Nije, ali posle sam čitao ozbiljne knjige. Ja imam ljude, kaže, ja od 90-ih je bilo super. Ti bio živ, šta ti ješ? Si bio dete, nisi postojao ili si živeo u nekoj... A nema ništa bolje, evo. Nisu postojao benzinske pumpe, to se sve prodavalo u ovim plastičnim flašama za kiselu vodu. Ideš u Mađarsku da kupiš salamu. Cigare se kupuju na kartonu, kaže... Fantastično. Pa fantastično je bilo. Shopping u Budipeštu da kupiš salame, jer nema salame u Srbiji, nije bilo. Mislim, do tog nivoa je sve bilo propalo. Ljudi to malo ne kapiraju. A to što ste rekli, znači, ja sam samo preslikao na plastičnom nivou jednog mladog čoveka, jer je ovo zasnovano na mojim dnevnicima, onu poruku koju vladika Nikolaj šalje u svojoj knjizi Rat i Biblija. Odluke lidera se odražavaju na celu naciju. Kogod da je lider. I ne može neko, samo zato što je došao na neku poziciju, kaže, super, to je moja foteljica i ja ostajem tu. I samo ću da sedim i ništa da ne radim, jer ako on ne radi, to se oslikava na sve nas. Ali Srđan, evo ti si mlad čovek, obrazovan, ušao si u politički život i koliko je danas važno u pravom trenutku doneti sudbonosne odluke za Srbiju? Očigledno da, evo, predsjednik Vučić od 12. godine pokušava da obezbedi političku stabilnost, da ne uđemo u sukobe sa velikim silama, da nas ne uvuku raznim provokacijama u sukob s NATO-om. Znamo dobro šta se dešavao za vreme NATO borbe. I svaka politička stabilnost donosi privredni rast Srbije, nešto što je bilo nezamislivo, i fabrike, i putevi, sve to nije postojao. Bilo je kad zemlja u opasnosti, zemlja pred propašću. Ovo je nešto sasvim drugo. Mislim da možemo da izvučemo pouke iz upravo sad ovog incidenta koji se desio na Bliskom istoku. Izrael se bavio 9 mjeseca svojim unutrašnjim podelama, svojim unutrašnjim problemima. Njihove obaveštene službe, evo sigurno će sagovornik moj objasniti malo detaljnije, ali jedna od najboljih obaveštenih službi na svetu, svi znaju za Mosad, ali imaju i druge, Shin Bet i tako dalje. Koje su unutrašnje službe. Tako da, koje su zakazale, jer su se bavile svi bezbednosti kapaciteti. Ili su pustili, evo, teorija zavre kaže da su oni pustili da bi na Tanjaku učvrsti ovo. Svi bezbednosti kapaciteti bili usmojeni na unutrašnje probleme i to je neprijatelj spoljni iskoristio da uradi ovo što je uradio. Mislim da je to vrlo važna pouka, da je danas vreme patriotizma, došlo vreme patriotizma, a biti patriota znači da moraš razumeti šta je u
tom trenutku dobro za tvoju državu, u ovom trenutku najvažnije je da se ne delimo, jer s polja se svet uzburkao i ukoliko se mi iznutra budemo delili, to je lepo igralište za njih. Da si gledao srpski parlament? Gledao sam, ali gledao sam i važnije, gledao sam sednicu bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku. Da li si gledao to? Pa u samom obraćanju, kako su se obraćali, vidjeli smo ko je prvo pozdravio Vjosu Osmani, ko je prvo pozdravio našu premijerku. Ko uopšte nije pozdravio Vjosu Osmani. Znači, to smo mogli da vidimo da svet se zaista polarizuje. S druge strane, kada posmatramo kako su govorili, prosto kao dve potpuno različite stvari. Znači, Karolina Zijade kaže da Srbi nemaju baš dobar život na prostoru Kosova i Metohije, ali u potpunosti nije tačno da je etničko čišćenje, sad ona nabraja primere da je bilo, da su napadnute naša neka deca, kad je bila policijska patrola pucano, znači navodi ona tu neki faktografski, da kažemo, stvari, ali suštinski ne prenese do kraja kakav je užas. S druge strane, Vjosa Osmani kaže, ma nema uopšte etničkih napada. Bilo je 19 etničkih napada u 2023. godini i to uglavnom psovki i grafiti. Znači, prosto, apsolutno nema ničega. A to mesto je zamišljeno kao mesto, kao platforma gde možemo da imamo dijalog. I sve međunarodne platforme koje su zamišljene da postoji kvalitetan dijalog, pa između ostalog i zadnja evropska politička zajednica koja je formirana bez bilo kakve strukture, formirana kao mesto gde treba se vodi dijalog, nije se vodio dijalog. To govori da je vreme razgovora negde završeno, kao da smo u ringu, a ne u nekim platformama za dijalog i čeka se da krene borba. E, zato je važno da razumemo da smo mi u tom trenutku, zato svoje sudbonosne odluke danas možda prisutnije nego pre, iako uvek je svaka odluka važna, a posebno to što si ti naveo, mi sada kada smo činimo preko 50% privrede Balkana, ako činimo preko 60% direktnih stranih investicija, ako su te najveće strane investicije, kada sad je Kina ušla sa ovim velikih par investicija, ali kumulativno zadnjih 10 godina to je Evropska unija, najznačajniji trgovinski partner, najviše direktnih stranih investicija, najviše potencijalnih direktnih stranih investicija iz Nemačke. Iako je Nemačka najstrožija, ja najviše kritikujem njenu spoljnu politiku usmerenu na Balkanu, ali i generalno, njihove propuste u spoljnoj politici, ali u privrednom smislu, ono što je ključno jeste upravo Nemačka za dobrobit naših građana, da bismo mi mogli da odemo u prodavnicu, da nemamo takvu situaciju kao što je sagovornik govorio, da mi zavisimo od njih. Uz ovako dobru orijentaciju na Republiku Kinu, Rusiju, povezivanje. Željkuju, pošto nismo imali sa Nemačkom u političkom smislu u 20. veku i 21. veku mnogo pozitivnih iskustava. Evo, čak i kad je bio dole mir na Kosovu, kompromis, kad je i albanska strana Tačeva pristala da uz pomoć Amerike će napravi neko razgraničenje, neki kompromis, neka izlazna varijanta, Nemačka je to stopirala, iako Angela Merkel podržavala Srbiju. I mi sada priželjkujemo za osvetu da propadne Nemačka privreda, iako znamo da će propasti ove fabrike u Srbiji. Zato sam naravno baš ovaj primer. Ja prvi kritikujem konstantno Nemačku spoljnu politiku, ali Nemačka privreda je usmerena na našu privredu. Bez Nemačke privrede, naša privreda neće imati ovakav rast. A bez takvog rasta mi ne možemo da imamo slobodarsku spoljnu politiku. I sad to je malo teško objasniti kad treba da predstavimo da mi sa njima moramo da radimo svaki dan, da moramo da nam budu najvažniji partneri, a da zahvaljujući tome možemo da imamo ovakvu slobodarsku spoljnu politiku, pa da napravimo ovakav sporazum sa Narodnom Republikom Kinom, pa da možemo da trgujemo, da mi budemo najveći, najznačajniji partneri trgovinski svih zemalja u regionu, da mi možemo kroz privredu da kreiramo političke dešavanje. Ali evo, ti se radio si u Ministarstvu privrede, praktično ostvaren je ideal svakog Srbe. Da živi kod svoje kuće, a da radi u Nemačkoj fabrici. Istina, plata je malo manja nego u Nemačkoj, ali ima... A taj ideal nije dostignut, ali mogu i to da ti odgovorim. Ne, jeste, to je ipak ideal. Ali ideal jeste dostignut da smo privukli, kao što je CTF, kao što je Brose, kompanije u kojima je plata skoro kao pa Nemačka, u kojima su uslovi skoro kao pa Nemačka. Dobro, ali ipak je drugo raditi u Nemačkoj fabrici i koreanskoj. Potpuno druga kultura, ponašanje, socijalna zaštita. U mom rodnom gradu ima nemačka kompanija koja zapošljava, i to mnogo radnika, 4-5 hiljada, u jednom trenutku 8 hiljada je zapošljavala, ali nije zapošljavala visoko obrazovan kvadar. Već je zapošljavala u tom trenutku jeftiniju radnu snagu. Davala je dobru platu, niste morali da imate nikakvu kvalifikaciju, sve će da se obuče, samo treba dođete i da radite. To je težak posao. Plata nije toliko loša, ali je težak posao. I to je moralo prvo da dođe. Nakon toga, mi sad privlačimo ove investicije koje su kao CTF.
Tu su razvojne investicije, da imate razvojni centar gde rade ljudi koji imaju ogromne plate, koji elektroničari. Tako je, i oni menjaju suštinski društvo. Jer kada imate ljude koji su išli u Nemačku, pa godinu dana budete u Nemačkoj na usavršavanju, imate obavezu posle još da radite u kompaniji, pa oni prenose to znanje šire dalje, mi tako suštinski menjamo naše društvo i kupujemo svetlu budućnost. Na taj način nove tehnologije dolaze u Srbiju. Jer 7 tehnoloških revolucija je zapljusnulo svet, dok smo mi vodili izgubljene ratove, junačili se ko je veći Srbi. A dok smo se mi bavili mitovima i pokušavali svakodnevno... Koji smo živeli u prošlosti, došla je neka budućnost. I zahvaljujući tim investicijama, mi se vraćamo u svetsku civilizaciju. MTU je isto najbolji primjer, nemačka fabrika koja pravi avione, motore za avione, ove velike savremene. Ja sam završio školu, pitanje šta ste radi od 90-ih, za vazduhoplovnu školu, moj sin isto sada ide. I vidim veliku razliku sada kada su tu velike aviokompanije, MTU i ostali, gde je škola mnogo razvijenija nego što je bila kad sam ja bio u toj školi, što mi dovoljno govori koliko je taj ekonomski, da kažem, tehnološki razvoj se desio u Srbiji u ovom periodu dok ja nisam bio tu, i to je odlično. Čak i izraelska fabrika IAI u Srbiji otvorila postrojenje za prepravljanje putničkih aviona u kargo avione. Pazite, to je nevjerojatna stvar da vi imate takvo postrojenje. To je odlično, znači samo govori da možemo da nastavimo dalje. I ono što je problem, da ako bi mi sada uzeli da odemo u mitove i legende, mi bi opet prekinuli, vrlo lako prekinuti taj tehnološki razvoj, vratili bi se na neki ponovo 10 koraka unazad i onda ponovo ispočetili. Čekaj, u toj tvojoj maloj knjižici protiv mitova i legendi ima više istine nego u tomovima, stotinama i hiljadama. Pa ljudi mogu da provere, odu na sajam knjiga, hala 1, srpska reč, štand, odu i... Čekaj, u toj knjizi ima više istine nego u kamionu najboljih srpskih knjiga. Ali ako mogu da ti povijem još jedan primjer, Milanović u Kragujevcu... Mlad čovjek razmišljao, ja sam samo preneo kuma razmišljao. Gde je Simens... Čekaj, čovjek je bio radnik. Bio je radnik u Simensu. I on je za Srbiju radio više nego niko, da dovede Simens... Mi za nemačke gradove proizvodimo tramvaje. U Kragujevcu, tako da. Ono je fenomenalno. Ima i aerodrom, ima i aerodrom. Ne znam li gotovo, ali znam da je imao aerodrom. Napravio je strašno postrojenje, kao da je Nemačka. E sad, to su primjeri gde mi možemo zaista da prosperiramo, a ovo, mitovi su važni za našu kulturu i mi ne smemo da zaboravimo naše nacionalne državne cilje. Ali ako se bavimo s njima svakodnevno, a ne sa ovom temom, onda smo u problemu. Mi treba da se bavimo svakodnevno ovom temom, a da ne zaboravljamo to gde je naš put. A negde se sad u javnom prostoru često stavlja ta podela. Delimo se na svakodnevnim temama nepotrebno, a patriotizam je danas da se ne delimo na tim temama, već da se delimo na ovoj temi. Da li je neko smatra da treba da bude kompanija Nemačka, ili treba da bude austrijska, ili treba da bude... A to stručnjaci treba da izračunaju. Ali evo, mi smo pred novim izborima i očigledno da ljudi vole lepe priče, ovo, neka bude što biti ne može. Da putevi, fabrike, bolji život, veće plate, to nije privlačno kao što je neka fantazija, kao što je... Izgleda da je to u našim genima. Mašta radi svašta, je li tako? Ne znam da li je u našim genima. Mislim da ovo i nije. A jeste zanimljivo, pa ste mi sada debatujemo o tome kako treba da izgleda poreski sistem ili da debatujemo kako možemo na penzioni sistem da modifikujemo da izgleda bolje. To bi bilo malo ljudima dosta. Jer ljudi neopterećeni znanjem u sve se razumeju. To je najlakše. Što manje znaš, što ti je lakše da govoriš. Prvo, šta si ti isto učila? Pa ti si nova generacija. Vi ćete praviti to novo doba. Ja se nadam da hoćemo, mislim, evo ja sam spremna, nego treba mi malo podrška, ne mogu baš sve sama, evo ja se borim. Evo, mi bi glasali za tebe da se za nešto kandiduješ. Ja da se kandidujem? Da, šta bi ti falilo? Pa ne znam, evo zašto biste mi vi dali glas, pa ću ja se kandidujem, samo da znam kako stojim. Nego ta istraživanje javnog mnjenja. Diplomatiju te ubacimo za početak. Pa svi bi tebi izvezli iz zemlje. Čekajte, svako ima neke planove sa mnom, ali sam shvatila da je svima u interesu da me odavde sklone. Pa da je sklone, to je kao Tito. Pa i jedno i drugo sad. Kako je Tito sklanjao mlade napredne kadrove? Pošalje ga u diplomatiju, u ambasadu. Nauča nešto. Ne, ja sam rekao državni sekretar, nisam rekao u ambasadu. Ja sam odmah našao mesto za krunu. Da, ali da, trebalo bi da počnemo, naš fakultet treba sad da počne svoje studente na praksu. Pošto se hipi najviše gleda u dijaspori, izvini što prekidam.
Ako ona može bude, recimo, državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova, zadužen za dijasporu, sve će da je znaju. Pa da odvede neki naš Srbin bogataš ili neki Nemac. Pa, to će se desiti preli kasnije. To smo ostavili Dragani Mirković. Ima još zamkova. Ima još koja. Zamkova u okolini Beča da se ti naseliš tamo. Pa dobro, ali evo nek bude Dragani Austrija, ja bi mogla u Bavarsku tamo, one... Pa ne, ima bi neke Udvika, Bavarsko. Tamo, nenaseljeno na divan. Opet fantazije i princeze, vidiš. Čekaj, to je zamk postoja u Disneyland. Onda kosu da raspletem dola, kako to uglavnom biva. E sad, ali videli smo juče u Skupštini toliko prljavštine, izgleda da će ova nova... Kažu, Marinika Đilas uskinula glavu i mahala njom. Čekaj, zamisli da je neko iz vladajuće stranke otkino Đilasa od stiropora glavu. Pa čekaj, da šta bi to liče? Pa dobro, to je performans koji treba da ponovo... Čekaj, za vreme Skupštine, juče su isključili ovu zadrugu Elite u Reality. Oni su videli da nemaju oni takve... Nemaju šanse, nemaju šanse. I mi smo ove godine i nekog pet godina radili te parove. Kažem, video ko ulazi u parlament. Kažem, bre. Gotovo, gasite, ovde smo smotali kablove. Kažem, proti Srpko, ni Zmajo Šipova ne bi imao šanse. Ali zato je, to je upravo malo... Mača da iskreće, šta bi rekao? Mi ne možemo se bavimo sad odnijom politikom ili da razgovaramo o politici ili da pokušavamo i onda imate ovako sve što dolazi i šalje sliku da mi nismo političko društvo, da nemamo osnovne političke procese, već evo šta se sve dešava u parlamentu. Dobro, prljavština ima u svakom parlamentu. Ima, ali ne baš ovako. Ali ti možeš zamisliš tu političku kulturu u Srbiji gde je neki važan državni problem, gde ljudi suočavaju argumente? Pa ja bih voleo, ja želim da živim u takvom društvu u kom ćemo suočavati argumente, gde se nećemo napadati lično, jer ovde svaka tema lična, to je problem, što je se napadaju argumente, treba se ponuditi konkretna politika, možemo to se ne slažemo, ja se ne slažemo po nekih tema i često suočavamo naše mišljenje, argumentaciju razmenjujemo, ali možemo da razgovaramo o tome na jedan način i ja smatram da je to pravi način. A ovako sad, sa ovakvim performansima, to više ide u reality nego što ide u parlament i što je dostojno parlamenta. I sad šta misliš kako ljudi, ipak ljudi izabrali za svoj život, evo vide, posle Ukraje, prvo korona, pa rat u Ukrajini, pa ovo na Bliskom istoku, ljudi se boje Trećeg svjetskog rata, boje se nemaštine, posle onog rata, evo ti si proučavao šta se sve dešava, posle ovog rata 73. godine na Bliskom istoku, pa svet se nije oporavio do dolaska Regana i Tačerke, par nepar je bilo i u Americi, ne samo u Srbiji, bile su užasne nestašice, ratovi vode u katastrofu. Nije dobro, nije dobro, zato naši političari... I sad ovi ljudi se pravi kod da to ne postoji. Pa ne može, da, prave se kao da ne postoji. A u Kosovo isto ne postoji, nema problema. Kurti nije loš. Ne, on je dobar. U nacionalnim problema ni ne govore, to je tek posebna priča. To možete četvrtkom da će da je Kurti dobar, petkom ne može. Kaže, Vučić bavi Kosovom, nas to ne interesuje. Pa to dovoljno govorim, svako ko beži od nekog važnog problema, on ne može da zadobije poverenje nacije, to je problem. E sad, šta će biti tema? Evo, gdje su u Americi na prošle izbore, niko nije pomenuo ni Ukrajinu, ni Kosovo, ni Srbije. Oni su se bavili unutrašnjim problemima, abnormalna količina oružja koji se kreće ulicama, izuzetno... Ne, politika je praktična u svetu. Praktična stvar, ono od čega ljudi žive. Kako se naše odluke u parlamentu održavaju mnogišnog čoveka, tačno. Bezbednost, šta je glavna tema u američkih izbora? Bezbednost, moj kvalitet života, sad ono, tu ulazi na oružavanje, razoružavanje, jer je to deo bezbednosti, ali svakako, šta to utiče na mene? A upravo to treba da naučimo i kod nas to treba da bude tema. Novi autoputevi, izgrađena, evo sad imamo Željnička stanica, brže stižem, do Novog Sada odem za 32 minuta, uskoro do Subotice sat vremena, otiću do Budimpešte. Kažu, to nama pripada. Meni to ne interesuje, ajde mi sad se podelimo, ko je za Ukrajinu i ko je za Rusiju i da to bude glavna tema na predstojećim izborima, to nije pametno. Ili da li su pola sata na nekoj televiziji, zamislite vi sad republikanci da se žale što nisu zastupljeni na CNN-u koliko na Foxu, ili demokrate obroto. Evo, Trump bio predsednik, CNN ga tražilo svaki dan. I Trump je bio predsednik Sjedinjenih Američkih Država u trenutku kad mu je Twitter, koja je američka kompanija, suspendovala nalog i rekla ne možeš da ideš, privatna kompanija. I čao, idemo dalje. I nastavili su da budu najdemokratičnije društvo na svetu i da se bave opet sa, i da njihovi političari moraju da rade u interesu tih birača. E, to je glavni problem. Ovde sad mi napadamo Aleksandra Vučića da bi ga napali, ne postoji ništa drugo od opozicije. Dragan Đilas
je, da kažemo, taoc cele opozicije koju maltretira na taj način, ne, da moraju da rade u njegovim interesima. Ne, znaš šta, kakav je da je Đilas, ali nema smisla da mu Marinika seče gore. No, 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 kaže saradnica u delovima u nova šefa u skupštinsku salu. Pa nemoš ona da komada čoveka. To šešer radio smrtni to, to zaista nekada, nije, to nije, nema u redu, smisla. Nije u redu. I ovaj što će da čereči dobro, da ne počinjemo sad opet na tu temu. Ako niste gledali našu Gordamanju, molim vas, pregledajte jutrašnje, jučerašnje prelistavanje od 6 do 7. Bilo je govora o čeračenju i to onako do... Mi nećemo da čerećemo nikoga kao ovi što organizuju proteste i politički pokret Stop nasilju. Jer nasilje se može zaustaviti samo čerećenjem. Strašno. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Hvala vam. Hvala vam što ste bili sa nama. Mi sada slušamo savete doktora Nenadića. Saveti doktora Nenadića se i dalje traže, pregledaju, ne zastarevaju, nemaju rok trajanja, tako da i ovog četvrtka sa nama je doktor Predrag Nenadić.